Dobro večer svima, hvala vam što ste došli na tribinu koja je posvećena temi i ideji brendiranja, odnosno brenda. Mi ćemo malo govoriti i uopšte o brendu i o brendiranju na internetu, ono što je otprilike na neki način naš posao kojim se bavimo, pre svega njih dvoje koji su, tako reći, eksperti za brendiranje. Ja ću ukratko reći šta bi to, da malo približim pojam brenda, šta bi to danas značio brend i kako je to nekada bilo kroz istoriju. Engleska je to reč, potiče iz Amerike, koristilo je sve prvobitno kauboji tako što su žigosali svoju stoku. Od tog žiga, odnosno brenda, i potiče ta reč brendiranje. Znači, bukvalan prevod na srpski jezik bi bio žig ili žigosanje. Ta reč kod nas baš nešto nije popularna, pa bi mi to nekako bolje preveli kao pečat ili simbol onoga što je nečije vlasništvo ili proizvod. Kasnije su u Americi privatnici, biznismeni, svoje firme označavali određenim imenom i to ime, odnosno ime pre svega je bilo njihovo lično ime, je postajalo brend kako bi se te njihove trgovine ili korporacije razvijale vremenom. Danas u vremenu interneta, kada je moguće praktično da svako razvije svoj personalni brend, je brendiranje postalo na neki način umetnost. Na internetu ima dosta ljudi koje mi nazivamo uticajnim twitterašima ili facebookašima, koji se još na engleskom zovu influenceri, to je termin koji koristi se za ljude koji su uticajni na društvenim mrežama. Oni nisu postali poznati preko noći, nego su svoju poznatost razvijali vremenom na internetu i to uz veliki trud i upornost. Poznati su kod nas Varagić, Istok Pavlović, Kamponeski i drugi uticajni twitteraši i facebookaši, čije mišljenje je izuzetno bitno i njih angažuju mnoge i firme, pa i političari u nekim presudnim momentima, da kroz mišljenje koje oni iznesu javno na toj društvenoj mreži, da bi uticali na publiku koja je njima bitna. O personalnom brendiranju i uopšte o tom na internetu poslu govorit će moje kolege večeras, Peđa i Miljana, i sad bi prepustio reč njima, pa ćemo kasnije da uključimo i publiku. Izvolite. Da, ja sam ovde da okrećem mikrofon. Izvolite, okreći. Da, vrlo odgovoran posao. Tako je. Dobro, piše ovde napred, moje ime je Predrag Filipović, po struci sam medijski inženjer, uskoro i master ekonomije, odnosno konkretno marketinga. I brendingom se bavim već poslednjih 6-7 godina. Sad, Željko, ovo što je ispričao, ni to skinuo sa mog bloga, naučio na pamet i sad... Veruj mi, nisam ni pročitao tvoj blog. Šalim se. Da, ja sam inače... Nisam ni znao da imaš blog, veruj. Ja sam inače influencer, šalim se i to. Šalu na stranu, brend, kako je Željko ispričao, prvobitno je to bio žig, odnosno brendiranje bi u prevodu na srpski bilo žigosanje. Međutim, zašto su farmeri davnih godina to radili sa svojim stokom? Da bi ih razlikovali od stoke drugih farmera. Isto to brend znači i danas. Znači, sve ono što vas razlikuje od nekog drugog. Danas govorimo konkretno o ličnom brendu, pa ćemo se više fokusirati na to. Ali i u pogledu ličnog brenda i u pogledu proizvoda i korporativnog brenda i brenda neke usluge, uvek je ista priča. Znači, vi sužavate, propuštate kroz neki levak sve ono prvo po čemu ste isti, da biste na kraju nekako došli do toga po čemu se vi zapravo razlikujete od... Pozicioniranje upravo tako.
po čemu se razlikujete od drugih ljudi. Da, u ovom slučaju drugih ljudi ili drugih proizvoda, drugih usluga i tako dalje. Što se tiče neke moje branding karijere, ajde da se tako izrazim, mislim, radio sam stvarno svašta, i poljoprivredu, i IT, i građevinarstvo, i personalni branding isto tako, da, bravo, hvala Željko što si me podsjetio. Tako sam i upoznao neke ljude, mislim, jer šta je u stvari lični brand? Ajde da počnemo od toga. Lični brand je u stvari način da se osoba aktualizuje u društvu, odnosno da bude društveno prihvaćena na neki način. E sad, poenta priče je da brand, lični brand u današnje vreme predstavlja sve i svašta. Aktualizacija jedne osobe može da bude, pogledaj, ovo je pametan čovek, ja ću da ga pratim na YouTube-u, Facebook-u, Twitteru, šta god. Druga vrsta aktualizacije može da bude, ju pogledaj koja je budala, ja ću da ga pratim na YouTube-u, Facebook-u, Twitteru ili tako dalje. Zmaju čipove. Da, Zmaju čipove, na primjer, jedan vrlo prepoznatljiv brand. Domaći brand, ali realno... Pa uticajan. Ima i uticaj, ja? Pa, čovjek se kandidovao, kako ja znam, uopšte ne njegove. Je li pobedio? Ne znam. No, upravo sam saznao da se Zmaja Čipova kandidovao u svojoj opštini, verovatno za poziciju gradonačelnika, ali nešto. Predsednik okay. opštine, verovatno. Predsednik opštine može biti, da. Šta god bilo, mislim, imamo, da, jednog Zmaja Čipova koji je jednako brand kao malo prepomenuti Dragan Varagić, Istok Pavlović i ostali. Imamo sa možda druge strane... Možda čak i poznati od njih. Pa možda čak i poznati od njih, da. Sa druge strane imamo Zorana, jel da, Zorana H, koja je postala brand isto tako ne preko noći. Mislim, da se razumemo, ona nije budala, ona devojka zna šta radi, pravi modni blog i to je to. Mislim, to modni blog, mi sad ovako kad pričamo o tome, kao nama to nije od nekog značaja. Međutim, zajednica... mode kao takve u društvu našem je vrlo, ajde da kažem, ustaljena. Koliko ona ima pratilaca i koliko uticajna na internetu, pogotovo među omladinom, njen blog je i tekako značajan. Znači, njen blog je, da, vrlo značajan. Sa druge strane, u koliko gradova Srbije se održava Fashion Week jednom godišnje, ili dva put čak, ne znam nija. Tako da, komotno možemo reći da je moda jedan veliki deo našeg društva. Mislim, to što mi ne pratimo modu, Željko i ja smo evo došli od Duksevima, Mirana je jedina ovde lepa, ona zapravo predstavlja brand na sebi svojstven način, nas dvojica smo ovako opušteni preduzetnici sa raznih strana. No, znači, ta aktualizacija u društvu na ovaj ili onaj način zapravo predstavlja način, odnosno vid našeg brenda. A sad, kad sam ovo rekao, ja bih dalje reč prepustio Miljani i okrenut ću mikrofon. Ja sam Miljana Vorkapić-Vičak i sociolog sam po struci. U priču brenda sam došla, poznajući u stvari Peđu. Ja ću vam postaviti jedno pitanje o kom možete da razmišljate dok ja održim svoj mali monolog. Kada bi sada na vrata ušao, kada biste zamislili brand Mercedesa i brand, recimo, Audija, da su ljudsko biće, kakav bi čovek ušao na vrata? Razmišljajte o tome. Šta je za mene brand? Ja u stvari nisam ovako edukovana kao Peđa iz tih oblasti, nisam brand majstor, ali ono što želim ovde da podelim jeste u stvari šta je zaista za mene brand. Neko od vas će se u toj priči naći, neko neće, ali mislim da ćete me na kraju svi razumeti. Kada smo počeli pričati o brandu, onda je Peđa to vrlo školski onako. Znaš, brand sadrži to, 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 to. Ja sam sve vreme, kao možda vi sad s mojim pitanjem, zamišljala u stvari šta je za mene brand. Brand je za mene nešto mnogo šire od samo nekog znaka, logoa, čak i osobe, imena, proizvoda, usluge. Brand je za mene jedna u stvari priča dubine, jedna priča širine. Priča u kojoj mi u stvari stvari možemo pretakati i osetiti, možemo ih misliti,
možemo da ih sažmemo, možemo da ih raširimo. Za mene je to brand. Kada govorimo o ljudima koji se bave brandom ili koji su brand, to je uvek priča koja ide na jedan viši nivo. Sa jedne strane vi imate neki proizvod ili uslugu i dosta često kod nas dolaze ljudi da im pomognemo u razvoju njihovih brendova i njihovog brenda, proizvoda, usluga. I prvo pitanje, obično ja postavim dobro, ok, ko ti je ciljna grupa, kad prođemo tu priču, ovaj mi je ciljna grupa, onaj mi je ciljna grupa, onda u stvari počinje pravo razmišljanje. Koje potrebe ja zadovoljavam kroz svoj brend svojim korisnicima? Kakvu emociju kod njih izazivam? Šta je u stvari ono što ja kao krajnje želim da postignem? Da li je to, ako je u pitanju nakit, da li je to samo nakit? Da li je to samo jedan lep vizuelno estetski deo na ženi, muškarcu? Ili je to ipak zadovoljenje neke potrebe da neko priđe, da nas primeti, da nam kaže da smo lepi, da nas pohvali, da prosto vredimo kroz to što radimo? Znači, brend nije samo priča nekog loga ili neke oznake ili nečega. Brand je puno šira priča. Brand je priča koja nas uvlači u sebe, o kojoj treba da razmišljamo. Da li, koja nas na neki način tera da razmišljamo, da li smo došli do onoga kada bi ušao Mercedes i Audi, kakvi bi muškarci ušli na vrata? Da li imate neku ideju? Da li možete da mi opišete ko su ti muškarci koji voze te automobile? Kakav bi bio te... Kažite. Mercedes ulazi kriminalac. Dobro. Biznismen, sad to kažu da i oni su brendirani. Dobro. Baviš se recimo djelovanjem, ali u normalnim zemljama te pitaju odakle ti kuća, odakle tamo to što je zakon o poreklu imovine, no mi to nećemo u Srbiji imati. Znači, uglavnom Mercedes se voze ili iskompleksirani ljudi. Dobro. Recimo, kad vidite malog muškarca koji je nizak, metar i žilet, on obično ima onaj veliki auto. Dobro. Znate, pošto nije visok, treba da ima veći auto. Dobro, dobro. Da bi lečio svoj kompleks. Dobro. E sad, to je po meni. Dobro, ali to ste mi odgovorili uopšteno. Koji, recimo, se uopšte ne voze, čak nema ni vozačku dozvolu. Znači, po meni je to. Dobro. Da li ima još neko mišljenje o ovome? Hvala, obratit ću pažnju na to što ste rekli. Da li ima još neko mišljenje? Ja sam zamislio Golfa dvojku. Zašto baš Golfa dvojku? A to je brend u Srbiji. Nastavno to ošao, naravno, ali većina ljudi kod nas gleda na Golfa dvojku kao nešto što je M je Nemac, M je izdržljiv. To je većini ljudi pristupačno, jeftino i nešto što ljudi cene i to je za nas ovde u Srbiji u većini brend. Bez obzira što je to možda sad malo i smešno, ali je to tako, to jeste brend. Hvala. Ali da se pričate o tim automobilima, kažite. Na to sam u suštini mislila. Znači, Mercedes je uvijek išao na buksus, BMW je išao najbolja vožnja, a ovdje išao najlepša linija. A pričate, Volvo je najbezbedniji automobil, a to ono apsolutno nije najbezbedniji automobil, na primjer ima tamo testove, mislim da neki Renault, ne znam šta je bio dobro prvi, neki ne znam koliko stepena u bezbednosti, ali tako je, hvala vam. Ja sam u stvari negde više imala, ciljala na to što ste vi sad odgovorili kao pitanje. Poenta jeste da ste dali neke karakteristike i odlike nekoga brenda i vi kad ste dali taj odgovor i ti, Željko, kako bi to izgledalo kao brend u redu, jeste u stvari u tome da sam ja dobila jako široko spektar odgovora. E, to su brendovi. Brend je nešto što zadovoljava neku vašu višu potrebu. Da li je to za sigurnošću, da li je to za luksuzom, da li je to kako si, da li je to standard. Priča o brendu, znači, nije samo priča, bar kada sam ja u pitanju i kada ja radim sa Peđom, nije samo priča o tome kako ćemo uspeti dobar logo da napravimo ili ćemo uspeti da napravimo dobru priču oko nečega. U stvari, brend je nešto što je za mene emocionalna komponenta uopšte onoga što radite. Lični doživljaj. Lični doživljaj. Dobre. Ne, nije ni mislio, ja sam vam pričala iz ugla mene koja sam u ovu priču stigla malo naknadno, pa kako sam je i ja doživela. Hvala. Da, izvolite. Vredne strane reči, šta je to na srpskom znači? Željko je dao uvod. Da.
Rekli smo da. Da, to smo rekli na početku. Brend znači žig. Žig. Da. Ajde ovako da se nadovežem sad. U širem smislu, šta to znači? U širem smislu, simbolika. Šta? Predstavlja simboliku, simbol. Simbol nečega. U prvobitnom smislu je označavao vlasništvo. Da. Vlasništvo. Da. Da se nadoveže na Miljaninu priču. Znači, postoji nešto što se zove svest o brendu, odnosno brand awareness na engleskom jeziku. I to je zapravo ono što se probudi u svesti potrošača kad pomisli na taj neki brend. I ne samo to, nego zašto uopšte potrošač pomisli na taj brend. Znači, kad reši da usliši određenu potrebu, on pomisli na taj brend. Ili vidi taj brend negde i u svesti mu se probudi uslišenje te potrebe. Sad recimo, ajde spomenut ću Coca-Colu, koja je svima poznata i koja u stvari, njihov poslednji slogan je taste the feeling, odnosno okusi osjećanje. Što znači da oni svojim ukusom zapravo, oni nama takvu poruku prenose, svojim ukusom zapravo daju neko osjećanje. Vrlo, mislim, Coca-Cola, da se razumemo, oni su majstori marketinga, majstori brandinga i svi znamo šta oni zapravo... Postoje 150 godina. Postoje 150 godina, u ostalom znamo svi šta zapravo rade i jasno nam je da dobro rade, jer u suštini mi ako na stolu nemamo flašu koja će bude kako se zove, optočena crvenom etiketom, na kojoj će belim slovima da piše Coca-Cola sa sve onako pisano i onim, jel da, pokretom pisanja, prosto kao da mi nemamo gazirano piće na stolu. Kupili mi Fantu, Schweppes, 7-Up, Frutella kolu, nebitno je, ako smo uzeli Pepsi, to je otprilike kao da smo niži stalež, kao da štedimo na sebi, kao ono, došlo nam je neko na slavu, štedimo na svojim prijateljima, uvalili smo im Pepsi, jel da? Nismo im dali Coca-Colu. Oni su prosto kod nas, ne kod nas, kod celog sveta, globalno su izazvali takvu svest o brendu da u stvari Coca-Cola sada predstavlja jedan standard na svakoj trpezi, tako reći. Šta u stvari radimo? Pojeli smo, ne znam, hamburger, pljeskavicu i tako dalje i šta uglavnom u restoranima brze hrane ide uz, kako se zove, uz hamburger i pljeskavicu kao akcija, pljeskavica plus kola košta toliko i toliko. Uglavnom je to Coca-Cola, znači, ili bilo koje od njihovih proizvoda zapravo, ali kad gledamo sliku koja stoji gore, onako ogromna, jel da, onaj hamburger, onako koji lepo izgleda sa sve pomfritom, onaj jedan plusić i flaša Coca-Cola koja je opet sama svoj brend, jer nijedno drugo piće ne postoji sa takvom ambalažom. Da se vratim na priču svesti o brendu i ličnom brendu. U pogledu ličnog brenda, bez obzira šta vi mislili o sebi ili o nekom drugom koga poznajete, da verujete da je brend, zapravo svi mi jesmo brend. Možda ne na nekom širem društvenom nivou, da li je to gradski, regionalni ili šta god, možda na vrlo malom nivou brend unutar jedne porodice ili jedne zajednice, prijatelja ili tako dalje. Ono što nas čini brendom je zapravo ono što mi predstavljamo drugim ljudima. Znači, kako nas drugi ljudi doživljavaju iz naše uže ili šire okoline. Nadovezat ću se na ovu priču jednom anegdotom, u stvari kako sam ja uopšte došao do toga da se bavim ličnim brendom. Mene je zanimalo zapravo, pominjao sam aktualizaciju osobe u društvu, mene je zanimalo kako osoba može da se aktualizuje na jednom širem nivou. Ja sam to istraživao, došao do zaključka, primenio na sebi i na drugima i sad u jednom trenutku rekao sam, ok, ja sam tu nešto kao postigao,
Ja dalje, Željko mi je danas zamerio što nisam aktivan na društvenim mrežama toliko koliko bi zapravo trebalo da budem. Mislim, možda je zamerio gruba reč, ali ovaj... Da, skrenuo mi je pažnju na to, jer ovaj kao, da, neko ko se bavi time i ko je prisutan i ko... Zato što se ti lokalno poznat, znači Novi Sad i uglavnom ljudi te vezuju za Novi Sad. Na društvenim mrežama ti postižeš širu poznatost. I danas ko nije prisutan na društvenim mrežama, taj zapravo ne postoji. Znači, ti ne postojiš u stvari. Bez obzira što imaš brend. Znači, tako da, u stvari preporučujem da se više aktiviraš na društvenim mrežama, da bi taj svoj brend proširio, znači da to bude na globalno, na celu Srbiju, recimo. Kao što su to uradili drugi influenceri. Pa da, to drugi influenceri, sad je Željko rekao ključnu reč. Anegdotica, čisto mala digresija na ovu priču. Pre nekih mesec i po dana dobio sam e-mail od nekog brenda ženske garderobe u kojem je pisalo ovako: dobili ste ovaj mail zato što ste prepoznati kao influencer na Instagramu. Ja gledam, nije mi jasno, rekao, otkud sam ja influencer na Instagramu, imam možda 700 pratilaca. Tad možda i ni 600, no nebitno. U svakom slučaju, oni su hteli da ja reklamiram njihove proizvode na mom profilu, koji je pod broj 1 tipično muški profil, pod broj 2 profil koji se tiče onoga čime se ja bavim i nekih mojih hobija, i pod broj 3 profil na kom apsolutno nema ni jedne žene osim Miljane, sa kojom sam se slučajno jednom slikao, eto, ono kao... Čekaj, reći ćeš sad da si odbio to. Da, naravno da sam odbio, kako ja mogu da reklamiram ženski brend. Mislim kao, ajde, svako ko dođe sa vašeg profila... Čekaj, koji je razlog zašto si to odbio? To ono se da nema. Nema mesta ženskoj garderobi na mom profilu. Mislim, no to se ne uklapa u tvoj brend. To se ne uklapa u moj brend. Mislim, uklapalo bi se kad bih ja, recimo, bio modni fotograf. Pa kad bi slikao neke devojke i... Ko je vaš brend? Moj lični brend, pa evo, da, moj lični brend, ja sam, eto, za početak, bavim se ličnim razvojem, odnosno coachingom, u tom nekom smislu. Miljana i ja zajedno držimo našu firmu, koja se zove Škola veština, odnosno School of Skills na engleskom, i ljudi me prepoznaju u gradu, eto, kao čoveka. Možda bi bilo bolje da ja ne pričam o svom ličnom brendu, nego eto, njih dvoje koji su... Da je sad Peđa rekao jednu bitnu stvar u vezi brendiranja, da tu ne treba praviti, ne treba od brenda svašta praviti, ne treba svaštariti. Znači, ako se čovek bavi jednom stvari, eventualno dve da ima, da bude istrajan u tome. Znači, da ne bude sad da se on bavi i, ne znam, reklamiranjem tih nekih parfema, ženskih stvari i ovog i onog, i life coachingom i brandingom. Znači, ono što je bitno za jedan brand, da on bude lako prepoznatljiv, da bude drugačiji od konkurentnih brendova i da zbog toga bude primamljiv potencijalnim kupcima ili ljudima zainteresovanim za te usluge. Ukoliko čovek počne tu da svaštari, ja sam gledao recimo uticajne te influencere na društvenim mrežama, na Facebooku i Twitteru, koji su počeli da svaštare. Ljudi su se prvo bavili pričom o internetu, pa su onda prešli na modu, pa su ušli u politiku i na kraju su izgubili publiku. Izgubili su publiku zato što su se rasplinuli, izgubio se u stvari njihov brend. Izgubilo se to ime koje je bilo ideja, jer brend je zapravo ideja koja se vezuje za određeno ime. Izgubila se ta ideja da su oni relevantni, da je njihovo mišljenje iskreno i da je uticajno. Jer onog momenta kad su oni stali na neke političke pozicije, oni su izgubili relevantnost i na kraju su prestali da budu uticajni influenceri. Ja sa nekim od njih sam u kontaktu i oni sada žale što su to uradili. Tako da je tu kod brenda bitno ostati dosledan početnoj toj ideji do kraja. Kao što je recimo Coca-Cola od početka do danas, isti je natpis, isti je logo, sve isto, i to je evo skoro već 150 godina isto, i po tome mi prepoznajemo Coca-Colu, znači nema tu spora nikakvog. Ili kao recimo Lady Gaga, ona ima ona isto brend. Ona ima isti nastup, taj neki sirov, od početka do kraja.
i ima preko 50 miliona pratilaca na Facebooku, a na Harvardu postoji odeljenje koje izučava njen marketing. Znači, bitno je uvek kod brenda biti dosledan početnoj ideji do kraja. Recimo, postoje kod brenda i manipulacije sa brendom, nije to baš tako prosto da je uvek ta ideja najbolja, najkvalitetnija. McDonald's je imao problem u jednom momentu kada je postalo popularno ono vegani, ne znam, nije salatica i ostale stvari, i oni su izgubili značajan deo kupaca zbog toga, jer ljudi su doživljavali njihove proizvode kao nezdravu hranu i jednostavno nisu hteli da dolaze da jedu nezdravu hranu. I oni su, da bi povratili svoj brend, počeli da prodaju neke salate. I svugde na bilbordima su stavljali, ne znam, McDonald's, neke salatice, i izbacili su potpuno iz reklama te hamburgere, koji su, u stvari, po čemu su oni prepoznati. Znači, hamburgeri i pomfri, to je njihov glavni proizvod. Zanimljivo je da su ljudi dolazili kod njih u McDonald's i kupovali su opet hamburgere i pomfrit, niko nije kupovao salate, znači njihova prodaja salata nije uopšte uspela, ali su oni uspeli da sačuvaju svoj brend, uspeli su da sačuvaju prodaju i kupce. To je ono što je bitno kod brenda, znači da mogu da se prave nekakvi tu iskoraci, nekakvo iskakanje, ali da to služi u svrhu povratka kupaca. To je to. Izvolite. Dobro. Da, samo izvolite. I malo stvari učvrstio. Brendovi su jako retki, skoro da ne postoje. Tako da, ovo što vi pričate, što širi spektar brendova, to su možda neki elementi brendiranja brendova. Pravi brend ima svoju unutrašnju strukturu i koheziju koja je jedinstvena, koja ima jedno od 10 do 15 elementa bez kojih ne može da bude brend. Znači, ne može sve da bude brend tako što se pojavlja na Facebooku. Ili šta, Facebook je samo medij koji prinosi popularnost, ali ne bih... To je zapravo društvena mreža, da. Oznak, tako dalje. Međutim, ono što brand razlikuje od robne marke i drugih proizvoda, to je što postoji u njemu emocija. Vi ste za brand emotivno vezani. Pa ovo što ste počeli pričati, brendovi se ne nalaze na policama sa supermarketa, prodavnica automobila i tako, nalaze se u svesti potrošača. Devojka priča o tome. Znači, vi kad kupujete, idete u brodicu, kupite, vi ne idete da kupite pivo, vi idete da kupite jelen pivo, vi ne idete da kupite kola, idete da kupite Peugeot. Tek onda je brend kad je on u svesti potrošača. A najveća distinkcija brenda u odnosu na ostale proizvode, odnosno robne marke, je u emotivnom smislu, odnosno kad dođe do vrhunac, kad dođe do emocionalnog brendiranja. Onda je to ta diferencija specifika koja brend razlikuje, ali mora da ima unutrašnju strukturu vrlo konzistentnu. Znate, ne može ima jedan element ili dva, i sad sam ja brend. Znači, brend je vrlo retka pojava. Mora da ima sad... To je u stvari uspešan brend. To je uspešan brend, je retka pojava. Pa sam došao ovdje u modu tako. Znači, na to treba da se oslonim, vrlo su retki brendovi. Neko kaže ja sam brenda, posle mesec dana ode sa Facebooka. Neko kaže ja sam brend, ali mi pomozite finansijski. O čemu pričam. Razumete, te elemente. Ali je suština u tom, kad su mene pitali čemu je razlika između robne marke i brenda, u emocijama. Znači, on je u svesti potrošača i to je njegova glavna. I naravno, ne bi da držim predavanje, ali mora da ima čvrstu strukturu brenda kad imamo ono proizvod, robna marka i ona prelazi u brend, čuvena evaluacija brenda. Kako iz robne marke preći u brend? I to su jedna čvrsta pravila koja mora da se pridržavaju, da postoje, i kad on postane to sa svim tim elementima plus emocija, tada je brend. Znate, vrlo je popularno reći sad, ja sam brend, ovaj butik je brend, odnemo veze. Zato izvinjam se, ako sam malo... Ne, odlično. Znate, 30 godina... Da, okej, odlično. Možete sesti ovde s nama, da nastavimo. Zapravo, odličan šlagvort, mislim, možemo se nadovezati na ovu priču. Kako je ovo Željko rekao, razlika između uspešnog brenda i brenda u povoju. Znači, onaj ko za sebe govori da je brend,
Uglavnom nije. Ali, mislim, ja se sećam kad sam počeo da se bavim tim ličnim brandingom, ajde, prvo sam ja to primenio na sebi, međutim, ja nisam imao ni u jednom trenutku svest o tome ja sam brand. Ne, ja se samo bavim time. Samo se bavim brandingom. Isto tako, znam da svi klijenti sa kojima sam do sad radio razvili su brand do određene granice. Više govorim o korporativnim klijentima nego o osobama. Pojedincima. Da, o pojedincima. Pojedinci su druga priča. Ljudi greše. I te greške se dešavaju gotovo na svakodnevnom nivou. Međutim, kod ljudi koji su prepoznatljiviji, greške su primetljivije. I te greške zapravo čine da svest o nečijem brendu koji je u povoju ovako ili onako opadne zapravo, odnosno da se promeni. Ne mogu da kažem da opadne. Jer sad, Željko će možda to bolje objasniti od mene, u medijima postoje spin majstori, postoji krizni marketing kao jedan deo PR-a, koji u stvari rešava probleme nečijeg nastupa na tržištu. Da se tako izrazim. Šta u stvari radimo? Spin majstori dođu, uzmu, kaže, e, ok, sad se ovo nije desilo, desilo se nešto drugo, da to što pre bude zaboravljeno. A sa druge strane, krizni marketing kaže, e, ok, ovaj je rekao to i to, ali se sutradan izvinio i sad je sve u redu. Međutim, daleko od toga da je sve u redu, i dalje postoji, ne znam nija, određena grupa ljudi koji su povređeni tom izjavom i šta god. Opet, u pogledu ličnog brenda, ja kažem, postigao sam određenu prepoznatljivost u društvu, baveći se tim ličnim brendingom. Međutim, ja sam to nekako, ajde, da kažem, zapostavio, jer verujem da ja u celoj priči nisam uopšte bitan. Bitno je ono što ja želim da učinim za ovu zajednicu. Ne ja, nego ljudi koji me okružuju. I poenta ovoga što pričam sada je da mi zapravo, da bismo bili prepoznati kao brand, makar na lokalnom nivou, moramo da činimo dobro. Generalno, govorimo o zajednici. Znači, da vraćamo onima koji su nas postavili na to mesto gde mi jesmo, koji su prepoznali te naše vrednosti i ono što mi njima značimo. Moramo i dalje zapravo da, kako se to kaže, da ispunjavamo ta njihova očekivanja. I čak i da ih prevazilazimo. Danas je ta priča o brendu malo razvodnjena, nije kao pre. To je sada jedna, to se odnosi na razne sad stvari, znači to što govori Peđa upravo o tom personalnom brendiranju. Recimo, mi ne možemo reći za Trumpa da je robna marka, ali možemo reći da je brend. On je ipak živ čovek. On je od sebe napravio brend upravo preko društvenih mreža. Znači, on je koristio Twitter maksimalno, baš preko te društvene mreže, iznosio je svoje stavove i mišljenja, toliko dok to nije postalo prepoznatljivo jedinstveno na političkoj sceni, ne samo Amerike, nego uopšte i sveta. I upravo zahvaljujući tome je na kraju i pobedio. Znači, on je sebe nekako brendirao. Naravno, ima on tu tim ljudi koji mu je to radio, nije on to sam od svoje pameti, ali danas je, recimo, upravo to što govori Peđa o ličnom brendiranju je veoma popularna stvar. Ljudi žele na neki način da postanu drugačiji, prepoznatljivi, izdvojeni, i da po tome postanu uticajni ili da na taj način ostvare neke svoje ciljeve. I to je ono što se danas zove personalni brend ili lični brend. Da li imaš ti nešto? Kad ste počeli pričati, ja sam vas htela pitati, ajde da kažemo da je daleko lakše, i tu se slažem sa vama, uočiti u korporativnom smislu šta je brend, šta nije. Sad ja vas pitam a ovu priču o ličnom brendu, hajde mi recite vaše mišljenje, kada u ličnom svetu vi smatrate da je neko postao brend ili nije? Nemamo jasna pravila, da se razumemo, kad su pojedinci u pitanju. To su u stvari
teško je da se to rastegljuje, a mora da je jedinstven, mora da je poznat, mora da je kreativ, mora da je, što kaže, human, mora da je pozitiv, mora da je, sve te elemente mora da ima, ne može da, da nema ništa od toga koja da bude brend. Ne razumem pitanje, ne može sad da kao, nema čvrste pravila, ima krajnje čvrste pravila. Znači, vi kažete da iz korporativnog... Mora da je human, što je rekao čovjek, mora da je kreativan, mora da je jedinstven, mora da je poznat, mora da ima... Sve su to elementi koji... Ništa? Trump nije ništa. Recimo. Malo je nezgodno pravila korporativnog brenda preneti na lični brend i tu nastaje konfuzija, zato što zaista svako od nas je, ako ćemo sad po vašim pravilima, a Peđa je to malo pre spomenuo, svako od nas je i jedinstven i poseban i na neki način uticajan u svojoj okolini, koliko će se on, što kaže Peđa, aktualizovati, da li preko društvenih medija ili neće. Eto. Ja se izvinjam. To u redu. Vi ste pa pričali o Coca-Cola. Evo, recimo, srpski brend je mogla da bude Ajvar. Ali su ga Slovenci ukrali, taj naša, i prisvojili se. No, to što se mi spori, to niko nama ne krije. To je, da. To je brend. Što se tiče ovaj, recimo, našeg srpskog brenda koji smo mi mogli, imamo, mogli smo da brendiramo banje, da smo imali više... Mogli smo mi Mark Kraljevića da brendiramo, pa će ga neko drugi izgleda. To je naš generalni problem, to je nešto drugo. Moram reći, o Trumpu pričate, o brendu, mislim, u Srbiji. Mi smo zato došli da čujemo o Trumpu, da slušamo i da pričamo. Mislim da je Trump brend. Znači, brend može biti hrana, može biti... Personalni brend, da, jeste. Mi ovde ne govorimo... Sve vreme o Coca-Coli. Pričajte o brendu koji bi mogao biti u Srbiji brend. Što se tiče hrane, što se tiče izbora. Pa vidite, mi imamo i u Srbiji isto, imamo političare kao brend u Srbiji, recimo. Ovde kod nas Coca-Cola se izuzetno mnogo pije. Pa i u svetu se mnogo pije Coca-Cola, oni imaju vrlo, to je vrlo jedna uspešna kompanija koja je praktično više nikakva reklama ne treba upravo zbog brenda. Zbog toga smo i pominjali Coca-Cola. Koliko? 80 milijardi dolara sam ime. Da. Sam ime. Da, samo ime, da. 75% promocija, 25% košta. Tako je. Da, jeste. Znači, to je to suštine uspešno grabiranje. Ništa, ajde onda da probamo da porazgovaramo o srpskim brendovima. Kažete, Slovenci su ukrali Ajvar, nisu. Slovenci su zaštitili recept za nešto što mi smatramo ajvarom i nisu ga nazvali ajvar. Pa dobro, to je ovde proizvod u celom regionu koji se koristi, nije to... Tako je. Ali jedno da naravno da bi skratili te priče, jer brenda je ovaj promocija. Mi nismo imali snagu za promociju. Tako je. Srpski... Koji je naš pa šta? Da, srpski brend konkretno koji je zaštićen je Vinjak pod broj 1. Bermet po broju 2. Srbija i Hrvatska su se kosile oko zaštite Bermeta, Srbija je napokon dobila zaštitu tog brenda. Znači, čekaj, čije je Šljivovica? Šljivovicu su zaštitili Česi. Česi. ili Bugari. Bugari. Ja sam čuo nešto za Čehe, pa mi to zanimljivo. Da, mada Česi imaju šljivovice. U stvari. Pa dobro, to je to. Što je isto, da. Međutim, sad, poenta nije u tome, nije poenta u imenu. Znači, kao što rekao, Slovenci jesu zaštitili recepturu za ajvar. Ta receptura možda se promeni bilo kako, možda se doda malo više soli, malo manje patlidžana i da to bude već nešto drugo i da se zaštiti kao neko drugo ime. Oni nisu zaštitili ajvar. Oni su zaštitili recept. Sa druge strane, mi nismo zaštitili rakiju kao rakiju, jer rakija postoji u Bugarskoj, u Makedoniji, u Grčkoj i Hrvatskoj i tako dalje i tako dalje. Mi smo zaštitili staru sokolovu, mi smo zaštitili belu osu, žutu osu, zaštitili, i ima tu svega i svačega, zaista. Srbija ima mnoštvo brendova. Srbija kao Srbija se sama po sebi ne brendira ili se loše brendira. Iako, moram da priznam, da u poslednje vreme Srbija dobija određeni brend
u inostranstvu. Međutim, ono što se meni ne dopada kod tog brenda... Srbija kao država, da. Ono što se meni kod brenda Srbija u inostranstvu ne dopada je to što se Srbija reklamira kao jeftina radna snaga. I to je jedino što ja zapravo mogu da zamerim ljudima koji zapravo rade taj naš brend. Ali to jeste istina. E sad, poenta priče je da ljudi u Srbiji zapravo ovde jeste standard niži. Ovde sa manjom platom može bolje da se živi, jer 1.500 eura u Švajcarskoj i 1.500 eura u Srbiji nije jedno te isto. U Srbiji će od tih 1.500 eura da ostane 1.000, u Švajcarskoj će da ostane 300. Da se razumemo. I u suštini nekom Švajcarcu se više isplati da plati nekom Srbinu 700-800 eura, pola švajcarske plate, kome će da ostane zapravo mnogo više ušteđevine nego nekom Švajcarcu koji je radio za duplo veću platu. Ali, ajde, sad smo otišli već dalje poprilično u ekonomiju. Ali, poenta priče je da i ovde ima i ličnih brendova i brend zemlje i korporativnih, odnosno brendova proizvoda. A sad da se vratim na celu poentu priče i na ovo što je gospodin malo pre pričao, da pravi brendovi zapravo ne postoje, kako ste vi rekli, međutim, retki su, da. Međutim, rekli ste, emocija je zapravo neka srž tog brenda. Tako je. Ono po čemu se brend razlikuje, mislim, postoje jasna receptura kako napraviti brend. I, odnosno, po čemu, koje su to razlike u stvari nas, ono što sam spominjao, onaj levak na početku. Da, na osnovu koje razlike ćemo se mi pozicionirati na tržištu u odnosu na našu konkurenciju. Postoji vrlo jasno definisano. Međutim, izazivanje tih emocija, to je nešto što se gradi godinama i što se zapravo nikad ne izgradi. To su izgradili brendovi poput Coca-Cola koje sam pomenuo. Mislim, a što se tiče ličnih brendova, mi možemo o našem predsedniku pričati ovo ili ono. On je čovek koji je vrlo prisutan i napravio brend od sebe. Ima prepoznatljivost i ljudi imaju mišljenje o njemu. Imaju emocije pozitivne. Imaju emocije pozitivne ili negativne. Imaju dobar marketing. Dakle, izvinjam se, samo da završim ovo. Možemo se komotno vratiti, sad da ne povlačim paralelu, vraćamo se par desetina godina nazad i spomenut ću Hitlera, koji je isto tako bio brend. I dan danas je. U ostalom. I dan danas je Hitler brend. Ali to što je on zlikovac za ceo svet, i ok, danas i za Nemačku je zlikovac, ali on je tada u Nemačkoj napravio veliku revoluciju. Obećao je da će svaki Nemac imati svoj auto i to je ispunio. On je bio veličan. Ali, da se razumemo, mislim, ono što je on uradio je neoprostivo. Pa dobro, sad ne verujem da će baš Trump da uradi. Ne verujem i ja. Recimo to za konstantnost jednog brenda. Volvo, od kako su ga kupili Kinezi, on više nema tu percepciju kod kupaca Volva. Ja sam recimo vozio Volvo, onaj stari Volvo, dok su ga pravili Skandinavci i sad lično, evo moje emocije o Volvo, sad ne znam da li bi kupio Volvo recimo. U čemu se radi? Volvo je egzaktan primer kako se formira jedan brend. Šveđani kad su krenuli automobil, ispitali su, naravno, istraživali su šta kupci na Fokusom i drugim istraživanjima očekuju od kola i našli su nekoliko elemenata i jedna od njih visoka procena bila sigurnost. I oni su prvo krenuli sa kampanjom, švedski čelik je najbolji, najjači, najkvalitetniji. Druga faza je švedski čelik će se ugrađivati u Volvo i Volvo će biti najsigurniji automobil na svetu. I samo su to pozicionirali, izvukli tu diferenciju specifiku i to je bila osnovna u kampanji. Ja mogu da... Sada su napravili ogroman prodajni svaki ostali profit u Americi i svugde. I to je bila prva i osnovna. Da, ja mogu da potvrdim da to jeste najsigurniji auto. U Švedskoj. I danas idu i kažu, zadnjih 20 godina sve udese koje je imao švedski Volvo, nijedan nije završen sa smrtnim. Znači, oni upravo sam to hteo da kažem. Oni uvek idu
na to. Drže se jednog pravca, jedne pozicioniranosti, jedne prednosti, možda imaš dve, tri prednosti koje izdvajaš i medijski promovišeš, ali oni su išli, baš je Volvo izuzetan primer kako se pozicionira i kako se promoviše ono što je nešto što im najvažnije kod kupca. I to nije bila manipulacija, ja svedočujem lično. Ja govorim o tome, ovo što smo pričali o drugim bradima, mora da se podrazumeva kvalitet, da ne govorimo one elemente marketinga, kvalitet distribucije, promocije i šta znam, ali ako ti nemaš kvalitet, ako ti nisi individualno kvalitetan, a reklamiraš se, prolaziš kroz veliku promociju, to će samo da se vrati kao bumerang u nekakvom smislu kasnije, jer ćeš natrati potrošača da ga proba proizvod i kad vidi da je loš, tek onda će još gore prodaje da padne nego što bi pala da nisi promocija. Znači, ne postoji kvalitetna na duže staze, evo ovo što ste vi počeli, ne postoji na duže staze kvalitetna promocija loših proizvoda, na duže staze. Tako je, i samo ću dodati još nešto. Postoji lažna promocija, odnosno... Manipulacija. Pa neću da kažem ni manipulacija, nego prosto verujemo da je naš proizvod takav i takav, mi ćemo ga tako plasirati, međutim, krajnji kupci ga neće tako doživeti. Kad premestimo to u lični branding, može neko da priča o sebi ovo ili ono i da pokuša tako da se plasira u društvo. Međutim, kad se tako plasira u društvo i kad društvo shvati da on nije ono za što se izdaje, društvo će ga prosto odstraniti. I taj čovjek neće doživjeti aktualizaciju, društvenu aktualizaciju, odnosno aktualizaciju svog brenda, prepoznatljivost. Da, to je upravo taj bumerang. Da, upravo to. Međutim, ako pogledamo sad, opet ćemo pomenuti i Trumpa i Hitlera, oni ni u jednom trenutku nisu imali lažnu promociju. Oni su tačno pričali šta će raditi i kako će to raditi. Znači, Trump i dan danas sprovodi ono o čemu je pričao. Pa ne baš uspešno. Dobro, ne baš uspešno, ali teži ka tome, u svakom slučaju. Vratim Željku mikrofon. Ja sam samo hteo to u vezi Volvo. Dok je Volvo bio stari Volvo, dok ga nisu uzeli Kinezi, ja sam imao Volvo. I ja stvarno mogu iz ličnog iskustva da posvedočim da je to zaista najsigurniji auto. Ja sam imao jednu neverovatnu saobraćajku, auto se prevrtao kao na ringišpilu, gore, dole, levo, desno, u krug i nas je troje bilo u autu, nikome ništa nije falilo. Bukvalno, dobro, bili smo ono pod stresom, malo smo bili izgubljeni, ali stvarno nikome ništa nije falilo. Znači, mi smo, auto bio ugruvan sa svih strana. Ne znam kako smo uopšte izašli, upali smo na kraju nekakav kanal, izašli smo nekim čudom, kad smo videli auto, ono je bilo... Da, to jeste brend. Tako je. Da, da. To je upravo najbolji pokazatelj brenda. Ja sam ga zapravo i uzeo zbog toga što je garantovao sigurnost. Gledao sam nekakvu... Ovo je deo emocije, znate, ja sam bio u Parizu pa gledao izložbeni prostor Peugeot. On ide na lepotu, komfort. Da, da. I ovde je bilo glavni slogan emotion in motion. Emocije u pokretu. Da, da, da. Ne može da... Dobar je, dobar je, zavisno slogan. Izgleda fenomenalno Peugeot, izvutra komfort, boje, oni imaju jako dobre i kaže emocije u pokretu. Znači, može i to, iako je to fluid, što ste vi pričali, to nije švedski čelik, ali zavisi ko šta odluči. Ko šta želi, u stvari, da dobije tim proizvodom, da. Da, ja sad vozim Peugeot i jeste, emocija u pokretu, ali ne vozim toliko brzo kao kad sam vozio Volvo. Tad sam išao najmanje 100, sad idem 60, taman. Emocija u pokretu, da, ali polako. Jednu sitnicu, htjela da napomenem, prepustit ću ti reč. Brand, ono što treba da radi je da ispuni to jedno obećanje koje je dao svom krajnjem potrošaču. Bez obzira bio on lični ili korporativni. Znači, kako smo rekli, emocije u pokretu, odnosno švedski čelik, odnosno Željko će bolje o politici pričati nego ja. Mislim, političari su mahom... Pa i oni su brendirani danas, da. Da, teže ka ličnim brendovima. U svakom slučaju, onaj političar koji ne ispuni obećano...
ima... Pa tako je, recimo, Šešelju pao rating, zato što ne ispuni obećanje. tako svima generalno pada rating. Brendirao se na toj priči, da. Tako je. Mada, kažem, uvijek postoji krizni marketing, ali ovaj prepušta Miljani reč. Dobro, ti ćeš se vratiti na krizni marketing. Meni je bilo zanimljivo to, u stvari, da li smo nešto mogli, šta smo mogli i zašto nešto nismo uradili. Vrlo bitno u kreiranju uopšte brenda jeste potencijal. Znači, ne samo ovo šta ćemo mi izabrati kao jedinu vrednost koju ćemo se držati ili po čemu će nas ljudi prepoznavati. A ovo vam govorim prvenstveno, ajde da se vratimo opet na lični brend. Koji je to potencijal koji ja kao čovek mogu da ponudim? Šta je ono što u stvari zaista, ne samo šta je moja autentičnost, nego šta ja mogu da izvučem iz sebe, a da to bude zaista to iskreno, fluentno, izaziva emocije i tako dalje. Znači, ako bi se ja sad upustila u nešto što meni nije blisko, to bi se osetilo. To je ta priča o istinitosti. Govorimo i o ličnom brendu. To bi se osetilo. Znači, ja sad mogu da pričam o kuvanju, ne baš uspešno, i ne bi sigurno bila brend po pitanju kuvanja. Ali neke druge stvari kada su u pitanju, da delujem kao da ne znam da kuvam, to je u redu. Ne, ja to priznajem. Ne mogu sve da znam i to je u redu. Jasno. Poenta kad je, i za šta želim da kažem kad je lični brend u pitanju, osobe puno brže i češće mogu da nam izazovu emocije nego kad je korporativni brend u pitanju. Znači, ipak kad je korporativna priča, tu mora biti jedna složena uopšte struktura i sve. A kada je čovek u pitanju, čak i onaj ko vas nervira, malopređašnja spomenuti čovek na početku, negde ćete ga zapamtiti, čuti, on vas može iziritirati. Osobe, kada je lični brend u pitanju, puno lakše izazivaju te emocije o kojima mi pričamo. Da li lepe, pozitivne, ono što je divan, kulturan, pametan ili šarmantan ili nešto drugo, znači puno brže izazivaju emocije. Što znači da kad je lični brend u pitanju, ipak i druge stvari moraju onako da kažem da stanu na vagu da bi to zaista profunkcionisalo. Znači i ta iskrenost i to da ja zaista cenim nečije mišljenje. Kad je kuvanje u pitanju, postoji par blogerki na čiji blog iz Keca ja odem da pogledam recept, zato što znam da one žene to znaju na meni primamljivi, lak način da objasne i onda ja njih prosto razumem. Razumevanje, shvatanje, pored emocije, kada je lični brend u pitanju. Emocija nam se nekako, kad je osoba u pitanju, najbrže formira u tom smislu. Čak i na dugotrajno, da li od toga da ćemo od starta nekog, da će nam od starta neko biti nezanimljiv, pa ćemo ga odmah, odnosno iritantan, pa ćemo ga odmah zavratiti zato što nam je iritantan, da nas iritira, ili će neko biti u pozitivnom smislu to. Tako da kada je lični brend u pitanju, stvarno jeste, ajde da kažem, malo komplikovanije u tom smislu definisati negde i naći nego kada je korporativni brend u pitanju. To sam samo htela da malo opet vratim priču na lični brend, pošto smo opet otišli. Da. Subtilnije. Ja ću se vratiti na najbazičniju moguću priču, a to je udvaranje. Odnosno, kad smo mladi, kad prvi put upoznajemo žene, odnosno muškarce, i kad treba dodvoriti se nekome, svašta ćemo mi uraditi i ne bi li smo zapravo pridobili nečiju naklonost. I to je najosnovnija greška koju svi uradimo. Ne budemo ono što jesmo, ne budemo iskreni, nego budemo više od naših potencijala u tom trenutku, ako iskočimo iz naših šina, iz našeg koloseka. Mi ćemo, ono, kao što paunovi rašire svoj rep, odigraju svoj ples, zavedu paunicu i to je to. Rep se skuplja, ćao, kraj priče, onda paun više nije toliko lep. Onda više liči na ćurku, da. Poenta je u tome da je ista priča i sa brendovima. Znači, onog trenutka kad mi razvijemo neki brend, ne treba da pokušavamo da se predstavimo onakvima kakvi nismo. Ne govorim samo o ličnom, nego i o korporativnom brendu. Odnosno, ne treba da dajemo obećanja koje ne možemo da ispunimo, da se vrati na malopređašnju priču. Ono sad, stariji sam, iskusniji sam, zato, kažem, moja sadašnja devojka, ja sa njom kad sam se upoznao, to je bilo, ej, slušaj, to što vidiš, to dobiješ. Ne, nema laži, nema prevari, i tako je zaista bilo, i evo. Tvoj brend uopšte nije primamljiv. Da, takav brend uopšte nije primamljiv. Ali dobro,
Poenta priče je da ako mi raširimo rep na početku, doći će do razočarenja. Jer u stvari očaravati nekoga je vid manipulacije. I to je ono što ne bi trebalo da radimo, nego treba da se predstavimo u onakvom svetlu kako nam zaista pripada. Da bismo mi zapravo pridobili tu naklonost naše ciljne grupe, odnosno publike, odnosno pratilaca na Instagramu, Facebooku, šta god. Ove, i da bismo zapravo imali uticaj na određene ljude, na našu publiku. Ja ću još samo par reći više da već sam umoran, zaista izvinjam se. Kod tog internet brendiranja je veoma važna stvar, osim ovoga što smo do sada govorili, da čovjek bude maksimalno iskren prema publici na društvenoj mreži. I potrebna je velika upornost, dosta rada, i na neki način on ipak mora da bude kreativan i da intrigira tu publiku. Mora da održava pažnju na internetu, jer danas bez održavanja te pažnje, kao i svim medijima, jednostavno nemoguće je postići bilo kakav uticaj na društvenim mrežama. Tako da je to sada, da brendiranje na internetu je na neki način više medijski posao nego nekakav marketinški posao.